Uskoro će u Šidu biti završeno novo multifunkcionalno igralište u jednom delu Slovačkog parka. Igralište će biti namenjeno rekreativcima, pre svega ljubiteljima fudbala i basketa. U sklopu rehabilitacije Slovačkog parka usled oluja koje su nas zadesile u protekloj godini, opština Šid je u saradnji sa pokrajinskim sekretarijatom za sport i omladinu odlučila da upotpuni sadržaj Slovačkog parka, tako da pravimo multifunkcionalni teren za basket i za fudbal. Iznos sredstava je oko 7 miliona dinara i očekuje se kraj radova krajem sledeće nedelje. Kome je on pre svega namenjen? Namenjen je prvenstveno deci i omladini, a i svim našim stanovnicima koji se rekreativno bave sportom. Ovo multifunkcionalno igralište sa ostalim spravama za vežbanje koje se nalaze u blizini priuštiće pravi ugođaj ljudima koji rekreativno upražnjavaju sport, da održe kondiciju i vode zdrav život.